Na osnovu zakona o sanitarnom nadzoru, Ministarstvo zdravlja ove godine u februaru donelo je pravilnik o posebnim sanitarnim uslovima koje moraju da ispune objekti u kojima se pružaju usluge nemedicinskih estetskih intervencija kojima se narušava integritet kože. U pitanju su frizerski saloni, kozmetički saloni, saloni za manikirske i pedikirske usluge, usluge masaže, solarijumi, objekti u kojima se obavljaju usluge pirsinga, tetovaža i slično. Tim povodom sa nama je doktorka Branka Miholjčić. Dobro jutro i došli. Načelnica Republičke sanitarne inspekcije Kolubarskog okruga. Dobro jutro i hvala na pozivu. Evo, navikli naši gledalci da vas relativno često vide u našem jutarnjem programu, ali šta ćemo kad je sa povodom svaki put, je li tako? Pa dobro, malo da se informišemo. Populacijama i po preporukama Svetske zdravstvene organizacije i iskustva drugih zemalja u okruženju koje su postepeno izbacivale solarijume iz upotrebe. Ono što je napomenu da kaže da izaziva fotosenzibilizaciju kože pri izlasku na sunce, što je jasno. Ja mislim da malo ko čita to baš do tih sitnih detalja. Eto, na to verujem da, baš na to konkretno upozorenje, verujem da malo ko obrati pažnju u ovim pravilnikom, je li tako? Do sada su i mogli, ali sada već više nikad. Ovaj pravilnik je doneo 25. godine starosti izlažu riziku za nastanak malignog melanoma za 75%, te da korišćenje solarijuma u bilo kom uzrastu povećava rizik za nastanak melanoma za najmanje 20%, a maloletnim licima zabranjeno je da koriste solarijum. Data koji treba da imaju, to su lampe koje su najopasniji deo, broj sati rada lampi i gde postoji nalepnica na svakom solarijumu. I za lampe je isto zavisi od proizvođača, ili su univerzalne? Da, zavisno od tipa uređaja i od vrste, da li su te visoko ili... sušuje kožu, gubi svoju vlažnost i lepotu. Dakle, jedno korišćenje mi je pokazalo koliko je solarijum štetan, tako što je nesmešljiv ili već kako. Šta bi bio njen zadatak? Da preporuči da li ti je skroz bela koža ili je već potamnila? Koliko minuta sme i može? Upravo zato se i prešlo na... Neukim ljudima, neko se razume, neko se ne razume, prosto hoće da lepo izgleda, da odluče o sebi. O vremenu ne bi trebali, ne bi smeli upozoriti ili da će onaj koji koristi solarijum potpisati ovo. Oni prosto možda... Pa očekujemo saradnju korisnika usluga. Mislim... Puno zabranjen solarijum u Evropi. Dakle, preporuke su da se ne koristi i to. Samim tim smanjenjem korištenja solarijuma u Evropi povećan je broj uvoza tih polovnih solarijuma kod nas. Ima li naznaka možda da se... I sve strasti, ali sigurno ja očekujem da se na svim nivoima zdravstvene zaštite, znači taj segment komunikacije. Dešava se da na jednom prostoru bude i pedikir, i manikir, i masaža, i solarijum. Konsultuje se ustroj neki kako otvoriti. U tome i jeste kvaka inspekcije. Inače, svi drugi odlaze u agenciju, pokazuju dobru volju, potpišu izjavu da su upoznati sa svim propisima koji regulišu date u oblast i da njihovi objekti ispunjavaju ta inspekcija. Jedino sada meru. Pa mi uvek tražimo da oni imaju adekvatan pribor, da imaju dobro dezinfekciono sredstvo, da su upoznati kako to treba da održavaju, jer u protivnom mali broj je. Ali zavladalo je mišljenje da to njima i ne treba i da oni to i ne koriste, da tu najčešće natrpaju u prodavnicama, u predprostorima, mogu za nešto drugo. Ima još jedan dodatni problem u koje smo mi ušli, jedan duži period. Mi smo imali, a imamo i sada, u sklopu zakona
i o zaštiti stanovništva od zaraznih bolesti, i o bezbednosti hrane, i o sanitarnom nadzoru, obavezno edukaciju. Zašto to treba da radi? Branka, hvala vam na gostovanju u jutarnjem programu. Evo, ja moram da završim, prosto progurala smo sve termine. Najvažnije smo rekli što se tiče solarijuma, poslodavci neka porazmisle na vreme, dakle, o svom poslovnom prostoru pre nego što otvore neki salon. Nadamo se samo da ovaj pravilnik neće povećati sivu ekonomiju. Eto to, da se nadamo.